šta će sve publika moći da vidi? Pa Lijana ovdje će moći da vidi zaista različitu vrstu umetnosti, od crteža, mozaika, preko fotografija i to autora njih 74 koliko je ovdje izabrano da izlaže, a sve to zajedno će moći da vide ovdje u Kulturnom centru Dorćol. Sa nama je Ana Marinović, ona je autorka ove izložbe i ona će nam više reći šta sve ovdje mi možemo da vidimo i svi posetioci, a večera se i zvanični otvara izložba, ali tako? Dobar večer prvo vama i gledalcima televizije vaše. Večeras otvaramo u 19 časova izložbu na temu Mini Form Art. Ovo je 9. izdanje, znači 9. godina za redom, da Udruženje Kreativna fabrika organizuje ovaj projekat. To je jedan u nizu mojih autorskih projekata. Svakog meseca imamo na različite teme izložbe, te pozivam umetnike koji su zainteresovani da zaprate našu stranicu Udruženje Kreativna fabrika i tu mogu pratiti sva naredna dešavanja. Što se konkretno tiče ove izložbe, mi večeras možemo vidjeti radove 74 autora koji su odgovorili različitim tehnikama i izbor teme je bio slobodan, samo je bio uslov da format bude ograničen na 30 sa 30 sa opremom. Znači, izložba će biti otvorena do 22. decembra, te posetioci mogu, ako nisu večeras u prilici da dođu na otvaranje, da dođu da posete izložbu u narednim danima. Kao što ste rekli, bio je slobodan izbor i zaista ovdje možemo da vidimo različite motive. Da li imate neke možda koji su vama zapali za oko, nešto što je vama najviše privuklo pažnju, na šta su se umetnici najviše odlučili da koriste i šta su najviše odlučili da crtaju i da prave? Ne bih se ja sad izjašnjavala po pitanju šta je meni, da kažem. Tu je bio ceo tim, stručni žiri, nas 5 članova. Različiti su motivi. Hoću da kažem da su svi ovde zaslužili svoje mesto večeras. Konkurs je trajao 2 nedelje i bio je lep odaziv. 164 autora se prijavilo, a 74 je odabrano da izlaže. I među članovima žirija, ali i izlagača je i Marina Mone. Ona je odlučivala koji će se ovde autori naći i koliko je zaista bilo teško da u moru ovih autora se izabere u baš ovih 74. Pa da, to je uvek težak posao kad je žiri u pitanju, jer zaista stiglo je toliko dobrih radova i nisam samo ja, znači članovi žirija, ceo tim, jedan stručni žiri je činio i vodili smo se, znači, kvalitetom umetničkog dela, gde smo se usaglasili, znači, u svojim razmišljanjima i izabrali ovo što je večeras izloženo. Što ne znači da i među odbijenima je možda mogao da dođe još neki rad, ali ovo se sada uklopilo u jednu celinu i zaista je, mogu reći slobodno, bogata izložba u smislu i različitih likovnih tehnika i senzibiliteta. Znači, svako je delo minijatura, ali jedno celovito umetničko delo sa svim svojim kvalitetima i elementima umetničkog dela. I šta vam je nekako najviše zapalo za oko što se tiče samih autora? Šta su oni najviše birali da uzmu kao motiv za slikanje, za crtanje, za fotografisanje? Pa, da vam kažem, to je sada stvar individualna, znači ništa ne može, tu postoje i figuracije i apstrakcije, sve u zavisnosti od toga čime se umetnik bavi i na šta se fokusira u tom momentu, tako da, mislim, posetioci će videti na izložbi koliko je to sve raznovrsno, da kažem jednom rečju, i kvalitetno. I ovde u uglu možemo da vidimo i vaš rad, da li možete kratko da nam objasnite šta je to tačno u pitanju? Moj rad je jedan ženski akt koji je rađen u tehnici patinirana terakota i rađen je baš upravo za ovu izložbu, znači veličina je 10 puta 10 puta 5. I da li možete nešto više da nam kažete kako ste došli ideju baš da